Ćao, vi gledate još jedno izdanje Detoksik emisije. Iako je proglašeno vanredno stanje u Srbiji, emisija o poznatima će se i dalje emitovati. Ovo su današnje priče. Ako veruješ, sinoć smo smišljali nazive, tako da nemoj da me shvatiš pogrešno. I spot je drugačiji, mislim drugačiji je kada sam ja u pitanju, nešto novo od mene. Pevač Saša Kovačević otkrio nam je kako će proslaviti svoju slavu Đurđevdan zbog vanrednog stanja, kao i kada će publika imati priliku da čuje njegove nove pesme. Sa Sašom Kovačevićem smo se sreli ispred njegovog restorana koji još uvek nije otvoren, ali Saša je pozitivan i smatra da će vrlo brzo da se u gostiteljskom poslu vrati. Tako ja i dalje imam svoje neke rituale kojih se pridržavam iz dana u dan i to je nekako za mene najbitnije, a ove što se restorana tiče, verujem da će kroz par dana da se malo popuste ove mere koje država Republike Srbije izdala i verujem da će biti to sve mnogo bolje. Nedostaje mi ljudi definitivno, nedostaje mi to nešto što možeš da podeliš sa svojim bližnjima svaki dan na nekom drugom mestu ili da jednostavno nije sve vezano za kuću. Tako da to mi najviše nedostaje, a oko ugostiteljstva to je u suštini prilično stresan posao. Jes da ga ja ne vodim onako samostalno, već je otac tu u suštini najzaduženiji. Posao oko restorana prepustio je ocu, ali novim pesmama i novim albumom se veoma bavio, te ćemo vrlo uskoro moći da čujemo neke nove stvari. Nismo odmarali, već je malo prepomenuh, već 6-7 meseci sigurno studiozno jako radimo na novim numerama, a i pre toga jako smo se bavili selekcijom i odabirom producenata i producentske ekipe koje će raditi na istim, tako da smatram da smo napravili dobru selekciju i da će ljudi imati prilike da čuju nešto drugačije, upravo iz tog razloga i ceo koncept nazvan Metamorfoza. Jedna od promjena u njegovim novim pesmama je i to da su neke numere snimane na španskom. To je meni nešto drago što ja svakako vidim razliku između pesama koje sam otpeo na španskom pre 2 godine i sada. Naravno da nije ni tada bilo idealno, verovatno nije ni sada, ali sve u svemu najbitnije da se trudiš i da veruješ u to što radiš. Je li bilo teško pevati na španskom? Ne, ja to nekako gledam da ukoliko se baviš umetnošću i ako si muzičar, da vrlo lakše možeš da akcenat, dijalekt ili šta god skineš, tako da meni zaista nije bio problem. Za pevanje na španskom mu je dosta pomoglo i gledanje latinoameričkih serija. A uvek to ostaje Maldita Mujer i i kako još ono ide? Ja znam Mujerzuela, to je neka žena. Dobro, ima tu nekih još loših reči i tako dalje i svakako da, ostalo je nešto u sećanju definitivno od Kasandre, jer ja mislim da je to jedina serija u tom periodu koju sam ja onako intenzivno pratio, ajde verujem iz cela moja generacija. Već kasnije te neke Ljovisne, Rosalinde, ne toliko. Mada neću da grešim dušu, možda se i tu pogledala neka epizoda, ali znam da je onako Kasandra imala najveći feedback što se srpske publike i populacije tiče. Saša i njegova porodica danas slave Đurđevdan, ali ovoga puta u malo drugačijim okolnostima. Tako je, doći će pop svakako, to je tradicija koju zaista ne želimo da nekako menjamo. E sad kažem, što se nekog kontakta sa prijateljima tiče, to ćemo ove godine nažalost preskočiti, ali znam da svi imaju razumevanje i ne radi se samo isključivo o razumevanju, već o nečemu što se zove zaista briga o svojim najmilijima, tako da verujem da niko neće dozvoliti da ulazi u neki rizik bez potrebe. Zorana se znači ove godine izvukla da ne pravi ništa za slavu. Ja mislim da će se ona izvući svake godine, ne zato što ne, ona je jako vredna, nego evo nešto sam i pričao sa mojima, možda ne bi bilo loše da već od ove ili iduće godine polako nekako više provodimo slavlje za Đurđevdan u krugu isključivo samo
naše porodice. Eto, to je nešto čime se vodimo i sa, i s, ovaj, sa te strane kažem da će možda ovaj biti pošteđena toga. Njegova devojka Zorana za slavu neće morati da pomaže i sprema, ali Saša nam je otkrio da je bila veoma vredna i da mu je stalno spremala za vreme karantina. Ona je zaista jako, jako vredna. Ovaj, možda, mislim, ne možda, definitivno najvrednija devojka sa kojom sam bio, tako da... Znači ti si mogao da se opusti slavu? Ja sam se bavio nekim drugim stvarima, eto, ovaj, upravo ćete imati od... Ne, napravio sam teretanu sebi na terasi, ako ne veš. Ovaj, prvih mesec dana sam se borio, kao ovaj, sklekovi, zgibovi, lažem, nisu bili zgibovi, zašto nisam imao gde da se kačem. Ovaj, i, mislim, teretanu, ja sad kad kažem, ne pričam to sad kao... Napravio sam, da, niti nešto da je to, ovaj, ne znam kako, ali opet meni, za mene je to teretana. Eto, za ovaj period izolacije meni je to definitivno neki vid relaksacije i za neki moj ovaj ventil, svakako. Za kraj nam je otkrio kada će tačno izaći sve pesme, a i kako se zovu. Pantera, ona... moja malena... Veroš, sinoć smo smišljali nazive, tako da nemoj da me shvatiš pogrešno. I afera. O, ok, sve se slavi. Tako je, koja će prvo izaći još uvek ne znam, ali ovaj, svakako planiramo da izbacujemo na recimo nedeljnom nivou, ajde da kažem. Znači nećemo nešto publiku verovatno držati predugo, u neizvesnosti, naravno pričamo ljudima koji vole ono što radim, oni koji ne vole verovatno ih baš briga i kad će izaći i prva i druga i treća i četvrta. Tako da ovaj... Eto, to je nešto što najavljujemo za neki naredni period i sad ako se smiri ova situacija, verujem da će biti prostor i da eto, publika uživo može čuti pesmu. Sa pevačicom Teodorom Džeferović konačno smo se našli napolju, a ispoštovali smo sve mere. Ona je bila obučena kao prava barbika i pogledajte šta nam je otkrila. Sa mladom muzičkom zvezdom Teodorom Džeferović smo se napokon sreli napolju. Nema ko nije gledao nas, međutim pažnju je privukla naravno i pevačica, ali i Rozi Porsche iz njenog spota za pesmu Tresi, tresi. Opšte poznat je automobil koji se gleda skoro na svakom semaforu. Mislim, toliko je autentičan da prosto nema šanse da se ne primeti i mnogi ga pamte po spotu Tresi, tresi i onda menadžerka kaže, znači svi živi gledaju, misle da si ti unutra. Auto nije tvoj, ali... Nije moj automobil, ovaj, od moje menadžerke je i ja sam onako manja, pa ima malo manji automobil, ona je starija, ima veća. Teodora ne voli da priča puno o svom ljubavnom životu, ali za naše kamere je otkrila da li je sama ili ima nekog muškarca pored sebe. Što se tiče emotivnog statusa, ja sam prosto, mislim, kao već godinu dana pričam da nemam nikoga i nemam. I iskreno nisam trenutno u nekoj kao fazi da tražim bilo koga. Stvarno mi prija da budem sama i da eto malo razmislim i o životu i da uživam sa prijateljima i mislim to će se desiti kad bude bilo vreme. Ona glumila je ludila, zove taksi da bi te sad vratila, ali u klubu nismo ti. Priznala nam je i da nije bilo baš vredno u kuhinji. Au, malo mi duva vetar pa sad izgleda kao da se non stop čačkam kosu da se odmah ogradim. Nisam taj tip, ali mi strašno smeta. Pa Teodora, iskreno, nisam bila kuvarica u karantinu iz razloga što sam najčešće išla kod mame na ručak, jer obično nemam vremena za tako nešto. Tako da ja sam bila više kuvarica kada nije bio ovaj karantin nego što sam bila sada. Kaže da bi voljela da ode na odmor, iako to misli da ove godine neće biti izvodljivo. Pa ja bih iskreno voljela da odem na letovanje, ali bože moj, mislim, ako vidjet ćemo, ne znam, stvarno ne znam šta će da se desi, kako će sada da ide ta letnja turneja, kad ćemo početi da radimo, prosto stvarno ne mogu apsolutno ništa da planiram, ali bih voljela možda da odem 10 dana negde na more, bilo gde. Devojčice su njeni najveći fanovi, a evo što joj traže kada je vide na ulici. Pa ne, nema toga, mislim, meni je mnogo drago što tako devojčice kad me vide, one kao ja, Teodora!
To mi je onako preslatko, zato što je meni uvek bio san da ja budem teenage zvezda, ali nema nešto što kao specijalno traže, prosto vidim da njima samo kao da se slikaju i da su tu meni u blizini. Uvek sam ja okej, nekako se postavim kao da se znamo 100 godina. Pre nego što je proglašeno vanredno stanje, Teodora je spremila i novu pesmu Gasolina. Sprema se i stoji trenutno, čeka pravo vreme da ugleda svetlost dana. Baš mi je krivo zato što onako i spot je drugačiji, mislim drugačiji je kada sam ja u pitanju, nešto novo od mene i super su i slike koje treba da izađu sa seta, tako da jedva čekam da nekako osjetimo pravo vreme da treba da izbacimo tu pesmu i da krenemo sa najavljivanjem projekta. Ovo je bilo sve za danas. Mi se vidimo u petak, a vi ostanite kod kuće i gledajte Toxic TV.